njemu je bilo dovoljno značajno da mene izjebe, tako da ja imam saosećanje suštinski, jer nije on to uradio iz loših namera, nego je on to uradio zato što kada se radi o poslu, kada se radi o parama, glad je, glad burazeru, nemoj da staješ između muškarca i njegovog hleba. Ja sam bio između njegovog hleba i njega i on je mene sklonio sa puta i to je u redu. Idemo dalje, šta kažu bliski ljudi o meni? Pa, kad si, čudna stvar se desi kada imaš potpuno rezolviranost, ne kažu ništa, mislim, samo ono, fuzonu, bravo, rokaš svoju priču. Niko mene ne podržava. Ako me to pitaš, Ređa, tu, brate, apsolutno bih hteo da kažem, vrlo, ne postoji podrška, veoma si sam kada radiš ove stvari. Veoma, veoma, veoma sam. Znači, ja kada dobijem, na primjer, poruku šutirat ću te u glavu majmune i ja sebi treba da opravdam zašto ja treba to uopšte da... Zašto bi ja sad trebao uopšte to da radim? Ja sam sam u tome, nemam ja kome da odem da nekog... Jao, savjet, ne, ne, ne. To je isto jedna moderna iluzija da... Ti treba neki partner. Ja sam pokušao, na primjer, iz tog straha, iz te želje za deljenjem svog putovanja, sam bio sa partnerom koji me na kraju nešto izjebuzo klijente i to sve, što je meni sve okej, to je bila sjajna lekcija i neka mu ti klijenti, zato što, ono, meni je život lepši posle toga. Smeće, smeće signalo samo naprijed. Šta kažeš? Rekao samo signalo. Pa da, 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 ali opet ne bih rekao da je smeće, nego ljudi su u svojoj nekoj paradigmi stvarnosti i on je video, njemu je bilo dovoljno značajno da mene izjebe, tako da ja imam saosećanje suštinski, jer nije on to uradio iz loših namera, nego je on to uradio zato što kada se radi o poslu, kada se radi o parama, glad je, glad burazeru, nemoj da staješ između muškarca i njegovog hleba. Ja sam bio između njegovog hleba i njega i on je mene sklonio sa puta i to je u redu. To, znači, imam respekt. To sam isto gledao, brate, neki video, neko isto pričao o tome, mislim da onaj, da li stand-up komičar ili šta je crnac, onaj, brate, ako ga znaš, što na svakom stand-upu, to je stand-upu sedi ili ti puši cigare i priča, tako te priča. A, Dave Chappelle. On je pričao nešto za to nikad, kako? Dave Chappelle, da. Da, on je baš rekao to, kaže, nikad ne bude stojiš i ne bude muškarci, nego... Pa moguće da sam to čuo od njega, moguće, znači, zato što takve... To, ali takve rečenice, takve ono, flashy rečenice i to sve, to uglavnom nisu moje, tako da, to, potpuno je moguće... Šta kažeš? Jesi još družiš ti sa njim? Ne, ali ja sam njemu oprostio. Daje ti nove ljude. Naravno, ali ja sam njemu oprostio, ja sam raspoložen da ga širokih ruku primim nazad, to je fora. Ja sam njemu to rekao. Ali treba biti gangster do kraja. Gnev nije gangsterska emocija. Ne može, ja kontrolišem stvari i on me sklonio sa puta, ne krivim njega, jer je moja kontrola. Trebao sam ja da budem bolji, trebalo je ja da budem spreman na to, trebalo je ja to da znam unapred. Ja sam kriv u 100% slučajeva i iskreno ga ne krivim. Zato kažem, ne krivim ga i širokih ruku bi ga dočekao nazad, čak bi mu i vratio posao i sve. Znači, legit, ali to je gangsterica, moraš biti, ako si jednom gangster, moraš biti uvek gangster. Ja ako, na primjer, pričam o slobodi, meni montažer sada kaže, e, burazeru, meni je glupo, kao, ponudili su mi da idem na put na 12 dana. Ja svom montažeru kažem, idi na put. Zašto? Jer ja verujem, ja bi otišao na put. Tako da, ako ja verujem u nešto, ja moram da radim stvari koje su u skladu sa tim što verujem. Tako da ja moram i njega da pustim, čak i kada je na moju kožu, čak i kada je na moju štetu. Idemo dalje na Regina pitanja, samo sekund da se vratim. Hoću da dođem do svega, sam vidim koliko ima ura, 7:15, odlično. Što je tvoji bliski ljudi, znači bliski ljudi, to posao i bliski ljudi nemaju veze jedno s drugim. To bliske ljude ja imam, ja bliske ljude za posao, posao je posao, ne treba mi niko, mislim, mi pravimo na primjer ovde grupu za saradnju i to sve, mi ćemo super sarađivati, bla bla bla, bit će tu puno posla, kurac palac, ali...
uvek je posao posao, a prijateljstvo prijateljstvo i ne mešam ta dva. Nemam te tendencije da mešam ta dva.